Prvi nogometni dres, ki si ga imel. Mislim, da je bio Thierry Henry. Da? Arsenal. Tvoj vzdevek, ko si bil majhen in zgodba o tem. Čekaj, ti pričaš nemački? Koji je ovo jezik? Naravno pitanje. Ponovi, molim te, ovo nije ovo ako je slovenski jezik. Šta kažeš? A brka? Ne, brka. I ko I te kao nazva mali, tako? kao veliki. Pa nema šta, i tata mi je brka, ja sam brka. Kako su došli na to ime? Koje ime? Goga Brka. Pa Goran Brkić, kako će biti? Najljubši film. Pa tu imam dosta ovih favorita. Volim filmove. Ali nek bude Hrabro srce. To sam gledao s porodicom, to smo plakali svi, ko bebe. Šta je? Da li plačeš ti? Jesi plakao s film? Ne. Pa gdje ti je emocija, čovječ? Na katero resničnostno oddajo bi se prijavil? Na katero? Resničnostno oddajo bi se prijavil. Trebao je Izi da mi čita, Izi je trebao da mi čita na slovenačkom. Ovo ne znam, ja sad znači. Na? Aj ponovi. Na katero? To Na znam. katero resničnostno Na koje resno je, ozbiljno, stvarno i kako? oddajo bi se prijavil. Na koji reality show bi se prijavil? Ne bi ni na jedan. Ja sam totalni protivnik reality. Showova. Majke mi, ja bi to zabranio. Kako je tebi cime, ne mi reci. Nemoj, Već smo ga spomenuli. Smiješ ti to sad? Pa meni je Branko Ilić Ilke. Što se tiče da pojede čokoladu, to je... A voli slatko, a? Da. Vidi ga Bančula. A ne, ubit će nas. A ponekad uzmano. A nije, voli samo da proba, ne? A koga tu sluša, majke? Šta? Pa ja njega mora slušati. Majke. On na francuski krevet, ja onaj mali. Kaj bi bil, če ne bi bil nogometaš? Možda bi on bio reality show. Ne. Advokat. Pravnik. Idemo, bi mi dal strele odlično 11-metrovko protiv Maribor. Pa kako ne bi? Pustio bi me. A gdje bi te pustio? Če bi mi moral kupiti darilo, kaj bi kupio? Ajde, vidim kako me... Kupio bi ti loptu, kako me ceniš, nemoj mi loptu, pa imamo lopti koliko hoćeš. Pa nikad ne dodaješ, je. Kdo ti je na zadnje poslao žogu med nogami? Ja mislim da je bio Branko Ilić Ilke. Opet on. Da. Šta bi pre? Gol iz 40. Gol iz 40 metrov, ali preigravanje mimo cijele obrambe. Ti si pre za preigravanje mimo cijele obrambe. Ti ne možeš dobaci sa 40 metara. Pa ako se dobro najedem... Kdo bolj izgledal čez 30 let? Ja, ali ja. Ne, ozbiljno, ti ali ja. Jasno. Sad šta da ti kažem? Ja do 30. daj Bože kose da imam. Ja nemam bradu, ti nemaš kose. Ja ne znam gde sam. A kaj bi najprej naredio, če bi ostal na samotnem otoku? Aj mi prvo ovo reci, bi poveo? Da sad možeš da biraš koga bi poveo. Koga bi poveo? Ja verujem da znam odgovor. Ajde da čujem prvo tvoj odgovor. Ne, tebe pitam. Pa ja da čujem sad. Ja sam, evo, 100%. Maja. Maja? Pa nju bi poveo. A nemoj da sam ti iznenadio. Pa nju bi 100%. 100%, tvoju Maju pa ovi treba, Maja je fina. A da si sam na pustom ostrovu, šta bi najprije uradio? Sam? Pa poveo bi Maju. Zvao bi Maju da dođe, a? Kdo bi zmagao? Medved ali morski pes? Pa Olimpija.
Ena protiv Nike. Vidiš, ovdje nema jedno pitanje koje bi ti ja postavio ovako. Kako ti se sviđa u Ljubljani? Pošto ti u Ljubljanu dolaziš svaki dan turistički. A? Kako bi rekao, cige ima ženski, ima sve. Ne, stvarno da pohvalimo, Medvode su stvarno prelepe. Da, Često imamo priliku da posjetimo naših drugara koji tamo stanuje. Pa lepo je. Tako da smo upoznati i sa tim delom. Čist vazduh. Lepo, stvarno. Celovško, Mudeniš, Tevrat, Pravac. Nema gužva. Nema gužve nikad, samo Nekad čekaš. samo od 9 ujutru do 4 popodne. Nije gužva. Da, ne, samo tad je gužva. Inače šta, do 9 ujutru i od 4 do 8 uveče nema gužve. Ima još koje pitanje. Nema, sad jedino ja nešto da ti improvizam. Već sam nervozan. To ti to vidi, zadovoljan sam kako si mi odgovore dao, majke. Da. Malo čilke da te posle po sobi, ali šta ti je tu ti? To ti je to od mene. Dobro, hvala. Cebra moj. Bilo mi zadovoljstvo. Šta ti je, bre? Eto ga, brate moj.